Domaće teme. E, tako je. Da, gužve na šalterima MUP-a u ovom periodu godine nisu nikakva retkost, zbog toga je radno vreme u nekim gradovima postalo obavezno i vikendom. A kakva je situacija u Čačku, reći će nam naša koleginica Violeta Jovičić. Dobro jutro, Violeta. Dobro jutro, kolege iz Čačka. Pa kao što ste rekli u najavi za ovo doba godine, kada je nekako izdavanje pasoša i njihovo produžavanje u punom jeku zbog godišnjih odmora, gužde na šalterima pošta u čitavoj Srbiji nisu retkost, pa ni ovde kod nas u zapadnoj Srbiji. Dakle, prošla godine negde redovi ovde u Čačku su zaista bili baš prilično dugi i uprkos rećini dosta ljudi je bilo, bila je zaista velika gužva. Da biste to unapredilo i drugim gradovima širom zapadne Srbije, recimo u Užicu je radno vreme na šalterima produženo do 20 časova i Užičani rade i subotom, nešto slično i u Bajnoj Bašti, oni rade petkom do 18 časova, pardon, subotom takođe rade od 8 do 10 časova. U Čačku još radno vreme nije produženo, ali to očekujemo narednih dana negde u tokom juna ili jula meseca da se produži radno vreme i da verovatno i Čačani počnu da rade subotom upravo zbog velikih gužvi na šalterima pošta, da kažemo da predupredimo te velike gužve i nervozu građana dok budu čekali u redovima. Toliko za ovo uključenje iz Čačka studio. Hvala Violeta na ovom uključenju.